Pa šta ćeš ovo, djeci uvijek najteže, ovaj se buni kao smet, evo čutila, evo čutila novine, gledam dnevniko ono. Kad su čutili, mama kaže, šta su ovi čutili, mora da su nešto napravili. Ne možeš sredinu nikako. Kad ti bubice zoveš? Daca. Ja od Dacu srećo, šta ćeš nam ti otpevati? Vruće. Koga? Vruće. Vruće? A vuče, a vuče. Jao sređo, vuče. Ajde čujemo pesmu. Vuče, vuče, bubolenja. Ajde čujemo. Vuče, vuče, bubolenja. Šta će reći pokolenja? Bravo, Daco! Sedi na svoje mesto. E, to je bila kratka pesma. Haiku poezija je to bila. Haiku, kratka.